Međunarodni dan rada u Srbiji popularan kao neradni dan koji se provodi na izletištima. Sutra neće biti tako obeležen zbog zabrane kretanja koja počinje u 18 sati danas i traje sve do subote u 5. Šta su, međutim, poruke predstavnika radnika uoči dana rada? Čućemo nastavku od Ranke Savić iz Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata. Gospođo Savić, hvala vam što izdajete vreme za program N1. Dobar dan. Pitao bih vas u kakvoj atmosferi dočekujemo ove godine 1. maj, ali evo, shodno onome što čujemo iz Niša, daleko je od neke sjajne. Pa, na moju veliku žalost, nijedan u prošlosti 1. nismo dočekivali u nekoj dobroj atmosferi. Tako da nijednog 1. maja nismo se mogli da pohvalimo da je za radnike Srbije urađeno puno toga i da mi živimo u jednoj Srbiji u kojoj je radnik zadovoljan, koji ima dobre plate, koji sebi može da priušti mnogo više od onoga što je gola egzistencija. Razlika ovog 1. maja u odnosu na ove prethodne je što pored onog egzistencijalnog straha koji je u ovoj zemlji nažalost stalno prisutan, tom strahu mi dodajemo još jedan strah od bolesti, strah od smrti za sebe, za svoje porodice, za nama drage ljude i za građane Srbije. Dakle, ovaj 1. maj je utoliko gori nego što su bili oni prethodni i mislim da su građani Srbije potpuno toga svesni. Kako sad u tim okolnostima da gledamo upravo i na ove informacije koje nam dolaze iz Niša? Imamo, posle ćemo pomenuti još neke primere koje smo mi dobili, prosto javljali su nam se radnici iz različitih delova Srbije, ali evo sad ste pomenuli, dakle, postoji inače zabrinutost među radnicima i onima koji pokušavaju da nađu posao, kako će obezbediti svoju egzistenciju. Nešto lakše je sačuvati ili održavati dobro zdravlje onda kada postoji posao, odnosno kada postoji zarada kojom čovjek može sebi da obezbedi, jel tako, sredstva za zaštitu, higijenu, hranu i tako dalje, lekove. Imamo sada ovde više stotine ljudi ili bar više od 100 žena koje od danas, evo, imaju ovaj konkretan problem, kako će i to da priušte? Pa znate, slika u Srbiji nije uopšte onako ružičasta kako to predstavljaju naši predstavnici vlasti. Oni nas pokušavaju da ubede da će Srbija iz ove krize izaći tek tako, bez nekih velikih teškoća i velikih potresa. Međutim, normalno mi koji smo u ovom poslu dobro znamo i sagledavamo stanje u Srbiji. Mislim da je dovoljno reći da je danas kao posledica korona krize 995 privrednih subjekata u blokadi, da je negde oko 1000 kompanija i firmi smanjilo ili potpuno obustavilo proces proizvodnje, a da je negde oko 115.000 radnika poslato na prinudne odmore. Svi ti radnici ili najveći deo tih radnika sigurno i po ukidanju vanrednog stanja se neće vratiti na svoje radno mesto. Prema tome situacija je mnogo gora nego što to predstavljaju naši predstavnici vlasti, a tim pre što one mere zaista u početku su jednu ekspanziju gubitka radnog mesta donekle zaustavile, ali te primjena tih mera kasni. Pa one čuvene tri minimalne zarade će početi da se isplaćuju tek od 7. maja. Dakle, s tim se kasni, privrednici su istrpljeni, ne može da se odgovori sve. Uz to moramo da kažemo, je li tako da će na te minimalne zarade upravo poslodavci plaćati porez i doprinos, je li tako? Upravo tako. Znači, stanje u Srbiji neće ni malo biti ružičasto i ja sam potpuno sigurna da ćemo mi u ne tako dalekoj budućnosti imati velike socijalne nemire. Ja ovo moram da dodam i još jednu činjenicu, da u Srbiju je sada povodom ove krize ušlo negde oko 400.000 naših građana iz zemalja Evropske unije i sveta.
ti ljudi se sigurno neće brzo i pod uslovom da se uopšte više vrate u te zemlje, dakle oni ostaju u našoj zemlji, oni će izvršiti veliki pritisak na tržište rada, biće ogroman pritisak na socijalne fondove i mislim da vlast ovu situaciju mora mnogo, mnogo ozbiljnije da shvati nego što ona to pokušava da predstavi, da ćemo tek tako iz svega ovoga izaći i da nećemo imati neke preterane posledice. Uostalom, i ovi podaci koji nam daju da je predsednik je gostujući na jednoj od televizija je rekao da su zvanični podaci da je u Srbiji kao od posledica korona pandemije otkaz dobilo 2000 radnika. Pa ja mislim da u Srbiji... Šta su vaši podaci? Ti podaci već sada prelaze 30.000. Jer znate, za nas nisu zaposleni samo oni koji su proglašeni tehnološkim viškom i imali ugovore na neodređeno vreme pa dobili otkaz. Zaposleni su i oni koji nisu produženi ugovori na određeno vreme, jer su im u ovom periodu isticali. Zaposleni su i oni koji su radili na privremenim i povremenim poslovima, koji su radili preko omladinskih i studentskih zadruga. Svi ti ljudi su sada u ovom trenutku ostali bez ikakvih primanja i u jednoj apsolutnoj socijalnoj krizi. Ako smem da dodam na tom broju, je li tako i broj onih koji su radili, a da kod poslodavaca nisu prijavljeni, pošto značajan broj radnika upravo tako radi? O tim radnicima malo ko govori, međutim dovoljan je podatak institucija Evropske unije koje su pre skoro vremena procenile da u Srbiji negde oko 20% radnika radi na crno. O njima niko ne razmišlja, to je jedna armija ljudi koja je u ovom periodu ostala bez ikakvih sredstava. Srbija se danas nalazi u jednoj ozbiljnoj, socijalnoj i ekonomskoj krizi i posledice sve ove korona krize mi ćemo da vidimo tek za mesec, dva. Šta bi po vama bilo neko, ako tako mogu da kažem, ispravno postupanje? Situacija je do te mere komplikovana da je teško dati jednostavno rešenje, ali koji su to koraci koje država može da preduzme sa svoje strane kako bi upravo obezbedila i sigurnost tih radnih mesta i malo stabilizovala situaciju na tržištu rada? Pa, država je evo, ovim merama koje je donela pokušala da situaciju stabilizuje. I vi dobro znate da su svi sindikati podržali te mere. Međutim, ako se donesu mere, onda se čeka mesec i po ili dva da počne primena tih mera, onda već svi oni pozitivni efekti koji su doneti padaju u vodu. Država sigurno doneta je određeni broj mera, međutim država sada mora da prati razvoj situacije, mora da vidi gde su problemi i da te mere dopunjuje novim merama. Mi smo kao Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata dali određenu dopunu tih mera i predložili određene mere vladi Republike Srbije. Nažalost, ni odgovor nismo dobili na te naše predloge koji smo im dali. Tako da mislim da naša država sporo reaguje, da je privreda mnogo dinamičnija i da sve ovo što se donese mora mnogo brže i mnogo efikasnije da se sprovodi u praksi. Među predlozima, pošto je posebno pogođen onaj sektor malih i srednjih preduzeća i mikro preduzeća, među predlozima je bilo i to da, pošto kažu prosto poslodavci, oni koji se sami zapošljavaju ili upošljavaju mali broj ljudi, da im veliki problem predstavljaju obaveze prema državi, dakle porezi, doprinosi i ostala davanja koja prosto ne čekaju, da im zapravo ne predstavlja veliku pomoć činjenica da će plaćanje tih obaveza biti odloženo, nego su čak tražili u određenim trenucima i da to bude ukinuto za period dok oni nisu u stanju da rade posao, odnosno stvore prihod iz kog će to i platiti. Znate šta je uvek bio problem u našoj državi? Ja sam nekako na početku ove pandemije bila optimista da ćemo mi iz ove krize izvući neke pouke i neke zaključke.
i da ćemo po ukidanju vanrednog stanja nekako krenuti drugačije. Međutim, kako vreme odmiče, ja sam sve više pesimista, a ne optimista. Dakle, kod nas nema nikakvog dijaloga, nema dugoročnije procene niti dugoročnih ekonomskih mera. Ovo govorim u tom smislu što i privreda, i sindikati, i celokupna javnost duži vremenski period govori o tome da država mora da ide ka tome da smanjuje stopu poreza i doprinosa. To je jedina prava i adekvatna mera. Ove sve mere koje se donose su ad hoc, one gase trenutne požare, ali dugoročno ti problemi ostaju. Naša privreda je opterećena, to više niko i ne zna, sa kolikim brojem raznoraznih parafiskalnih nameta. Uostalom, ova vlast kada je dolazila i kada su započeli ovaj svoj decenijski sada već mandat, glavno im je bilo da će prepoloviti parafiskalne namete. Da li se to i desilo? Da li se desilo nešto u tom smeru? Normalno da se nije desilo, čak su i povećani. Dakle, privreda je izuzetno opterećena. Može sada da se daju 3 minimalca, to će radno mesto sačuvati 3 meseca, ali šta onda posle ta 3 meseca? Doće do masovnog otpuštanja, ja to normalno ne bih volela da bude, ali kako stvari stoje i u kom pravcu idu, ja sam vrlo, vrlo zabrinuta da će situacija u Srbiji biti upravo takva. Kako radnici da gledaju na to? Da se vratimo i na one koji imaju posao ili koji ovih dana razmišljaju o tome da li će ga sutra imati. Imamo još jednu informaciju opet iz proizvodnog sektora, da tako kažem, da se u više preduzeća dešava da radnici rade sa smanjenim zaradama, koje su smanjene na 60%, da rade praktično pod pretnjom otkazom koji moraju da prihvate u slučaju da ne prihvataju da rade pod ovim uslovima. Pa imat ćemo i dalje onu situaciju koju smo pre godinu ili dve ili tri imali u Srbiji, a to je ono da će svi grčevito da čuvaju svoje radno mesto, da će izvršavati naredbe poslodavca, da se neće buniti, tim pre što će sada po svemu je suditi da će biti veliki pritisak na svako radno mesto. Inače, evo, cela namenska industrija, o tome niko ne priča, oni su svi bili na prinudnim odmorima i dobijali su 60% od zarade. To nije samo slučaj sa namenskom industrijom, to je i sa drugim proizvodnim delatnostima isto tako. I sada se postavlja i pitanje kako će, evo recimo kao primjer sam uzela namensku industriju i oni nastaviti, kako će opstati, ko će u ovim ovakvim vremenima i kupovati oružje i ko će zaključivati te ugovore i kakva će uopšte budućnost biti i same namenske industrije. Da ne govorim o turizmu, ugostiteljstvu, o zanatskim radnjama, o transportu, o aviosaobraćaju. Dakle, situacija koja, pri tome Srbija nije nikakvo ostrvo, mi smo izolovani. Mm-hmm. Mi možemo da imamo, kako naš predsjednik kaže, i dobre bilanse i rezerve, ali mi takako zavisimo od Evrope, od sveta i pitanje je u kom pravcu će ova kriza da se razvija, u kom pravcu će ići, kako će i te zemlje kojom brzinom izlaziti iz krize. Imajući sve ovo u vidu, koliko uopšte možemo da govorimo i da li je i na koji način organizovano obeležavanje sutrašnjeg dana rada? Pa nije ovo nikakvo obeležavanje. Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata je imala određenu ideju kako obeležiti. Međutim, drugi sindikati se sa tim vidom obeležavanja nisu složili i dolazimo do onoga da mi imamo i socijalno-ekonomski savet i niz drugih institucija koje su vrlo često marionete u rukama ne samo ovog, nego svakog režima. Tako da 1. maj ćemo provesti u izolaciji, evo ovako,
ko bude imao priliku obraćat će se radnicima i u krajnjoj liniji uputiti im ne mnogo lepe reći za sutrašnji međunarodni praznik rada, ali u svakom slučaju i poslati poruku da će barem Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata zaista dati sve od sebe i sve što je u našoj mogućnosti, da koliko je to u našoj mogućnosti, zaštitimo radnike. Hvala mnogo, gospođo Savić, na vremenu koje ste izdvojili za dan uživo.